Jeste se našalili danas sa nekim, 1. april je? Sa babom jednom, ona je išla po hlebe kod ovoga Lepinice i ona kaže meni, kaže, pazi, kaže, oni nas nazivaju kao čistače, znači. I kaže, pazi, kaže, rukavica ti ispala. I ja ni na kraj pameti da je danas 1. april. Ja došao okrenu se, ona kaže, april ili? Ja kažem, otkud baš mene nađe, kaže. I ona ništa, kaže, sad izvinite, kaže. I to je to. Ne šalim se s nikim. Jesam, našalila sam se sa mojim sinom i on sa mnom i uvijek nam je to simpatično. Evo. Na koji način možemo da znamo? Pa ništa, ono, zovete prijatelj, on istrči, ja kažem ludi april, onda on meni nešto, mama prosulo se mleko, tamo vamo, ja skočim i eto, uvijek mi je to simpatično. Išao sam po penziju i rekao sam, dali ste mi 50 evra, više ona žena gledao mene, pa vrate nazad, rekao, to je april. Eto, je li pošteno? Jeste se s nekim našalili da? Nisam, baš sam ispratila ćerku i pravnuka na stanicu. I to je to. Inače nisam ni sa kim ovako nešto. Volite da se šalite? Pa volim, kako ne bi volio. U meni je uvek nešto lepo i onako, volim sa ljudima se. Nismo još, ali ćemo napraviti šalu, ali tako? Da. Čekamo, mama nam sad spava, pa kad dođemo onda ćemo malo da je zaaprilimo. Da. Babu sam poljubio. To je prvoaprilska šala. Šalim se, nisam. Tek sam ustao pa idem od kuće. Idemo na kapu, sad ćemo vidjeti. Jesam sa mojim kolegom što prodaje knjige. Za njim sam se malo našalio, inače rano sam ustao. Nisam nikog, šid mi nekako malo stanovnika ima, nikog nisam ni sreo dok sam došao sa istoka. Jako je malo naroda ima, nemam se s kim ni našaliti. Na koji način ste se našalili sa prijateljem? Pitao sam ga za neke knjige ovdje. Tražio sam neke koje on nema, pa smo se malo našalili. Nasmijali smo se. Sjetila sam se ja prva, naravno, da. Eto, znači, to je to. Dobro, šala je uspjela. Naravno, nisam. Nisam niko, nisam, hvala vam. Ste se našalili s nekim? Nisam, nije mi do šale. Iako je 1. april, išao sam u sup da dam izjavu što me ujeo pas i tako. Pa nisam baš, došla sam s autom doputovala, nisam baš s nikim se našalila. Danas je 1. april, svjetski dan šale. Znam, to znam. Je li vas neko zaprilio? Nije još niko. Vi ste prvi koji ste me pitali za to. Mi koji smo ostarili nema neke šale, treba nam para, zdravlja. Pa dobro, malo ustrano onako i tako.